Pitaju me mnogi ljudi, da li je to, Šajo, namešteno? Festival taj nije namešten. To provereno znam. Ali dosta nepravilnosti ima na koje moram da skrenem pažnju. Zašto ne bi mogao dvostruki pobednik Sabora narodne muzike da bude u žiriju? Ja bih volio da znam ko je u tom eminentnom žiriju koji odlučuje koje pesme. Koji su uslovi, šta, kako treba da bi jedna pesma ušla u taj uži krug od 30 godina. Kako mogu da se takmiče ljudi koji su direktni učesnici na Saboru, to jest članovi orkestra? Poslušajte, vrlo uskoro će izaći pesma Dedovina, koja je odbijena 2 puta na Saboru narodne muzike. Meni je to neverovatno da ona nije među 32 da učestvuje. I onda sami prosudite i iskomentarišite da li je toj kompoziciji mesto na Saboru muzike ili nije. Ako, narode, vi kažete da to nije mesto, to je svaka čast, povlači svaku reč koju sam rekao. Kada budete čuli pesmu, razapnite me na krst, nemam problem sa tim. Ali sam siguran u svoje reči.